Dobro došli do Dupakča, s vami je Djolfu TV, sad sam ja tu. Okej, sad ovako, kao što vidite nam nešto intra, neće biti ni outra. A što? Zato što više nisam partner, pa nemam pravo na muziku. Ja više nemam partnera, nije više RPM, raskinuo sam ugovor i ulazim u jedan drugi network. Kasnije ti ja nam kažem koje, pa da vidjet ćemo. E sad, još ja sad treba kažem zašto nisam juče izbacio epizodu, zato što slavio sam Slavu, Svetog Nikolu i došli mi bili gosti, zato i nisam mogu. E šad, gdje se ja odnalazim? U prošli epizodi ja sam na kraju epizode kao ušao neki ustam u onog Rainbow mrava. Duga mrav. I on me stvorio ovdje. Ovdje ima mnogo sela. I dobio sam bio, našao sam bio dijamante od ovom, kao hjelju. I ovo je najčunija stvar ikada. Pogledajte. What the fuck is this? Reklama za mod, Orspam mod. Dobro. Orspam mod je prilike od glavni pošto. Mnogo puno stvari. Obsidian, thank you. I sad, ovo ću bacimo. I sad idemo, nešto sam video. Reku brda tam, ili tam, sad ću im. Jedan, skroz tamo, nešto čudno, ali ono obično, hej. Evo dobro. Ono sam neka kuće ili ono, what the fuck je ono. E, Thank you. Gdje je kape? Šta si ti? Šta si ti? Evo. Šta je bro? Čekite, joj, smeti mi tebe. Tako, mnogo lakše. E, ovo sam bio vidio, nemam pojma šta je ovo. Moram pogled. Cutie Nikola sad. Aha. Ovo je drvo pećnica. Šta da si ako ja, ta drvo, šebem! Sruš. Je bilo nešto unutra? Ne. Samo su pećnice. I samo pećnice. I ništa nema. Nijem. Šta je? Hej, pa Garfrey. Tražim malo još ako imaš nešto novo. Da bio sam neko novo stvorenje. Svema onog tamo, vidio sam kao neki mali. Kao bomba neka mala. Što on radi, nemam put. Ej, sombrero. Sombrero. Daj. Ne mislim da imam već sombrero. Imam ga. Tad sam dobio lik Villagera. Ja vam nemam. Imam i ovo. Steve-a imam. A Steve-a takvog nemam! Ja! Imam sve broj kape koji imam. Imaš... Ovoj, Village. Ima ovog Blacksmitha. Where the Blacksmith? Ima Blacksmith. Nemam ovo selo... Blacksmitha. Najmaz. Evo dalje! Evo i ponesem mi okopa. Daj lahja. Bajem lahja. Može to. Kapa da ja. Thank you. Neće da budem oca. Evi to. Ubio sam bio ono čudo i sad sam dobio ogromno čudo tu. I sad kad te pretvorim. Na. Vidite koliko sam visok ja. I spor. I nemam ništa da radim. Koliko sam visok. Vrlo se djela fulja. O, dreva su mnogo čudna. Nemam pojma koje fore, samo padu i zlatni jabuk iz njih. Ali mi ne treba zato što imam puno. Previše. Mnogo. A ja mi da igram. Šta mi ne treba? Metra mi je.
Tekadj. Alvó. Hol van ekkora kér? Remélek a normal. Volt. Thank you. Ez a tukó komment. Yeah. Stan. Ma van a kapa. What the fuck. What? So the test name called Blacksmith. Where the blacksmith? Ne move. Bejtjük tanulni, és nem. Nisht. Limonti. Oda. Jó, szed. Jó, csajda. Jó, jabuki. Valami a treba. Ej. Limonti. Oh yeah. Limonti. Oh yeah. Ne uranik visszatok a pám. Limonti. Naked. Oh yeah. Oh yeah. Szóval mennyi cíl a nagy ponol a rainbow. Mrava. Juti, čale, zatím, zatím za už. Čale, nevím, co teda navěst v sobě, pa. Třeba čemu vrím. Ale já, hoče da připítom jenom koně. Smím? Dám jabuky. Smím, ok. Podáš se don. No, love me. Love me! Co nevím, paneš, man. Udajím se suky, nevím, dokáp. I Naruto, Sasuke. Hey, he loves me. On me voli tako. Ej, sad evo ti moji to. Rekao sam da bacao u kanju. Taj čar bio. Ovo je spor konj. Ovo ću grubo. Ne znam da... Oh, ne vredi ni da imam konja. A što ne znam kako da ga... transportujem. Moju dimenziju. Dobro, neka kapa. Probam... Ovog što nema čara, eti. Za malo ga zapalim. Do you love me? Love me. Ajde bre. A, već me voli. A ne, ne voliš me. Voli me. Nema puno healthy, možda je brz. Nekad nema puno healthy. Nešto ima bolje, ali. Nemoj samo punch maliti. Ajde. Dobre, malo. Ima velik sam. Onako. Visok je skol... Eto su! E, to sam teo čekao, to sam čekao. Čekao sam da padne mrak. Evo su. Ovo sam moram dobijem. HUMMER! Daj ti isto godine dobijem. HUMMER! I on je iza mene, tako. Sada ovih ima na milijone. Ej, mogu li zapali preše? Pravamo. Ne mogu je tako. Ili da ne mogu. Ali kad ih direkt hitujem! Dilujem im skoro ništa. Imi da ih. Mogu se krenati kad. Fuck you! Toooo, ja sam pametni, najpametniji čovjek na svijetu, djelo ful. Fuck, ovo loše. Ovo loše. Thank you. Pustim stvari, aj, ubit ćemo ovo sad. Nek me ubije. Daj, prvo ovak ću. Napravim neki. Čiz. Fail. Nisu teo. Ovo napravit će... Crafting table. Imamo crafting table. Napravit ćemo jedan chest. Čale pravičnog zvukova. I stavit ću puno stvari u chestu. Ej! Hej!
opet iscrknem 100%. Da. Jesi rekao da ne pravite tog zvuka? I lik je živ. Neću. Come to me. Ako dođi do mene, ne... Thank you. Sad si moj. Pamjeti. Češ paniš? Če panove? Se ga može baci u... Risak. Kada držiš da je ova beležina? Ok, nemam pojma. Če rekao pane više! Ko ti ovo ovako radi? Ha? Si ti ovo radi? Što se pričate, vidio si imam jeba. A, evo su mi bome, kao što sam rekao. Umri. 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 Ti pogodao to ovo. E, sad ćemo ovaj. Dobre. Što mi daje? Robot, laser... Zatvori ću! Zatvori, molim te. Majc. Ma slušaj me šta ti govorim, gdje ćeš? A ispod dilerice je dole to pravi daska. I ti moraš da imaš dugačak šrap da tu prođeš. Dugačak i tamo je šrap. Mora bude šrap najmanje 10 cm. Pič, pisis. Ja ti kažem jer ja znam ta vrata što je dugačak, ja znam šta je. Aha. To je kratak šrap. Ne, ne, pucam. To je kratak šrap, to je šta ti kažete. Sam nekog našu vrednost stavio. E, opsim. Pa koliki su to šrapovi? Šrap ne smo da bude... Pa evo su stvari. Nisu. Poslušaj me šta ti gori, nećeš ništa drugače. Jer duran će da stoji i da razvali će druga popor. Uđimo. Sad te zanima da razbavim. Sad će ga uđiš. Ajde... Ako ste ih sad čuviš što su pričali, ali mislim da jeste. Mislim. Pogledajte o čemu ste pričali. U komentarima. Da vidimo ko je ko najbolji zna o čemu se priča. NEMOJ UBIĆ SE ME! Ok, neći, gdje. A kao prvi pusak ga sad dobio, a? On je neki specijalni, šta? Ender Reaper. Pa već imam Ender Reaper. Kod foran. Ajde izmijem ovog i da gubim još malo metala, pokupim i on rada da još imao ovdje epizodu. Nije da je kratko mnogo epizoda. AAAAAH! Ekstra, nisam znao da sam... Ajde da, stvori znao sam. Ja sam crkao malo prije pa. Na vreme imam lepo vest, tu su puno ih rainbow mrava, pa... Mogu lako se vratim. Fuck you. Šta sam vam sad uradio jebati? Sad dajmo dole. Blisit ću to. Nestane, lik nestane samo. Samo nestane za to. Ej, ubit ću i tebi. Ćao, prijatelju. Čemu tebi? Umri. Dobro. Gun powders. Ajde, hoću bi moj ogromne. One hit kill, am. Pff, i ode mi u čest, aron. Neće me. Neće me nikako. Ok, to je to za epizodu. Mi vam sad ćoj. Ćao!